Pitam, šta vi mislite ovo što smo mi počeli da radimo sa dvorištem? Valja ili ne valja? Valja, valja. Cilj je da se dvorište uredi za neke rekreativno-sportske programe, tako da svi mladi ljudi koji dolaze ovde na neke edukativne radionice ili turisti koji budu dolazili ovde imaće mogućnost da provedu vreme na jedan kvalitetniji način. Centar za kreativni razvoj i omladinski klub Interkult nastavljaju uređivanje zabavno-rekreativnog kutka kroz projekat Mini kutak za amfitrenutak. Ministarstvo omladine i sporta raspisalo konkurs za realizovanje omladinskih volonterskih akcija. Jedan od problema koji smo mi prepoznali je nedostatak prostora gde bi mladi bendovi mogli da vežbaju. Sporta i zdravog stila života koji treba da podstakne mlade da se više bave sportom. Najbitnije je da jedan sam ne može nikada raditi. Znači, što nas je više, što smo organizovani, što bolje prolazi. Pripremamo slike za izložbu.